hrane isto ne vole. Uzmi u obzir da tebe ljudi mu hrane. I za meni i za tebe. Hajde, manje više meni sad okej, okay, ali tebe tebe ide. Da još... Razumiješ? Sad ti ono napraviš... Otprilike... Nemoj zola, to ne voli možda. Uksi. Negrili su druge mom. Ja piraš? Kaže što ja ne volim. Ja Milicu, kad bi neko zagrlio, ja bi joj show napravio. Show? Show. No dobro, zove se grlite i ja. Dobro, ali možda ne voli moma, kapiraš, opet nije on sa mnom nešto dobar, kapiraš da bi... Ja to neke stvari... A inače bi ja, to je Miksi, je drugarica naša. Duša naša. Lepa, mala, slatka. Nekako se zaška se. Ne znam šta ćemo da kupimo. 4700. Jel? Pa da. Šta misliš da možemo da kupimo? Za 700 bi ja kupio dva pileta. Slušaj ti ljubav tvoju, jednom mi daj prostora. Kupit ću dva pileta, kupit ću rižu. Kupi jednu rižu. Nije jedna malo, mi jedna za cijelu nedelju. Dvije, jedna je 120 dinara. Ako, ali gledaj, vidiš, nema pola riže ti treba za jedno pile, pola za drugo to ti je jedno. Razumeš, jer mnogo ti staviš jednu rižu na jedno pile. Mislim da bi ti bilo mnogo. Jer mi smo i prošle nedelje pola riže stavili, za prvo pile pola riže smo stavili, i to manje od pola. Ne, vezi, ja jedem tošta, Milice, sreću. Ja tu rižu kad spravim tu kesu cijelu, ja jedem čitav dan. Onda kupi, el, možeš ti samo rižu na tom da jedeš? Da kupiš dve riže, jednu rižu da koristimo za dva pileta po pola i jednu da ti skuvam tako. Ne, neću ku. Kuvanu, pečenu. Ili da ti zapečem pola riže jedan dan, pa u toku opet... Može da se više sprema riža. Povrće, krompir mogu da ti dodam da ti iseckam na kružiće. Krompir, rižu... Jesi li onda odlaša sve pare na povrće? Mislim, nije kupo povrće. A šta ti je krompir, ti je 50 dinara kilogram. I onda trapista treba uzeti da se miješa uz trapista se miješa, izranda se i miješa se uz rižu i to dobije možda neki efekat nešto. Pavlaka neka, možeš. Šta se je dobro, šta kajmak neki uz rižu isto? Naprimjer, šta ti je dobro? Riža, krompir, pre nego stavimo da se peče, pre nego što treba da se zapeče onako, samo razbijemo dva jajeva preko. I to se samo zapeče lepo i ovo dobiješ odmah ukus. Se. 1000 mg, uš, to je jak jedno. Možeš to kupi 3 kg za 150 dinara kupi krompir. To ti je 3 kg.